Mi već par godina intenzivno razmišljamo. Ranije je bilo nekih privrednih subjekata koji su planirali da nabave drobilicu ili postrojenje za preradu građevinskog otpada, obzirom da je to ozbiljna sirovina koja se dalje može koristiti. I mi imamo neke planove, ja ne bih sad unapred o tome, da u narednom periodu grad u saradnji sa javnim preduzećima obezbedi i prostor i jedno takvo postrojenje, jednu takvu mašinu koja će cigle, beton, sve ono što je, a ima ga puno, građevinski otpad, da prerađuje. Svi znamo, tu nam je internet, ja sam na par mesta i video kako to izgleda, kakav proizvod se dobija, znači i koji ima upotrebnu vrednost u građevinarstvu ili recimo od starih cigala izvanredan dekorativni materijal za parkove i zelene površine. Tako da kažem, to jesu ozbiljne sredstva, ali ja mislim da, kao što smo i do sada radili, delom naša sredstva, delom dali domaći fondovi ili zašto da ne inostrani, da to nabavimo.